Postoji više vrsta leće, postoji jednojakosne leće, višejakosne leće, postoje bolji, postoje loši proizvođači, ali ima jako puno leća. Jakosna leća znači da dobro vidite na daljinu, ali za blizinu ćete imati naočale. Izgleda kao ove progresivne naočale. Znači dobro vidite na daljinu, na kompjuter, sredinu, gurite krompir nešto u daljinu i čitate. Sve to pokriveno s tom lećom. Vi samo birate cijenu koliko se želite častiti. Ako hoćete jednojakosnu leću, to je najjeftinija. Onda imate višejakosnu, imate nešto između koja je isto odlična leća. A ja radim stvarno za sada s dvije vrste koje su zbilja pokazali se najbolje. Ljudi često pitaju, joj, ne bi ja leću, ne, ja to ne mogu skidati tak. Znači, to nije leća koja se skida, nego je to leća koja se ugradi u oko i vi nemate pojma da imate leću. Puno ljudi tvrdi, stariji pacijenti, ne, ali meni nije ugrađena leća, ne. Tak, meni je susjeda rekla da ona nema leću i tak, da. Ja naravno koristim najbolje zato što sigurna sam da onda neće biti komplikacije, da ljudi neće dolaziti s prigovorima, da će biti zadovoljni i oni i ja, tako da je.